Četvoro članova Centra za autizam i razvojne smetnje KOD učestvovaće na prvom takmičenju za izbor mis i mistera omladine sa Downovim sindromom, koje će biti održano u Podgorici u subotu večer u 20 sati. Mesec dana su trajale pripreme i očekuje se bar jedna nagrada. Gostujući u emisiji Život grada, jedna od učesnica takmičenja govorila je o svojim očekivanjima. Pre mesec dana predsjednica udruženja KOD-a Azira Crnolišanin dobila je poziv od Sare Prelević, koja je osnivač prvog udruženja djece i omladine sa Downovim sindromom u Crnoj Gori. Dakle, dobila je poziv da dođe i učestvuje sa svojim korisnicima. Mi smo tada odmah, bukvalno u roku od sat vremena, razradili ideju šta, kako, koga povesti, koga pozvati, ko bi mogao, ko bi žele uopšte da učestvuje od njih. Naravno, naša Mira je bila među prvima. Ono što nas je zvezda, jer ona je već poznata svima. Tako da je nekako, mislim da se ona najviše i obradovala, je li tako? Da, jeste. Ona je jedva čekala, baš se onako obradovala kad je čula da će biti izbor za mis. Te pripreme, znači, već traju mesec dana. Mi smo se odmah angažovali. Iznenadilo me da su se prijavili i momci. Mi smo u početku imali na umu samo nju, eto, nije nam palo na pamet za momke. Međutim, prijavili su se Mehmet Kolašinac, Emir Brunčević i Haris Mulić. Oni su takođe baš slatki, simpatični. Nadamo se da će neko od njih da ponese pobedu mistera. Dakle, mesec dana unazad spremamo haljine, spremamo odela. Za momke su nam odela obezbedili, zašto nam u susret naše prijatelje iz butika VEM. Znači, u saradnji sa mnom smo ih stilizovali. A za Miru jedna izuzetna haljina, ja mislim da će sve crbiti ljubomora, te će posle da traže taj model da dobiju i da nose. Ja sam srećna, presrećna sam i jedva čekam to da bude tamo. Ti se sviđa haljina? Sviđa mi se haljina i prelepo mi je. Zadovoljna sam i presrećna sam, nikakvog tremu nema. Hoću budem najlepša. Tako i treba. Dugo si se i pripremaš se mesec dana, vežbaš, treniraš, na dijeti si, čula sam. Dugo treniram u centar KOD-i i malo vežbam i sve tamo i tamo radim s njima. Sa decom pomažem tamo. Super, a idu i tvoji drugari? Idu moji drugari. Muškarci, jesi srećna i zbog njih? Sve sam srećna i presrećna sam. Kad imaju mene, sad sam ja njima tu.